policajac, druže, mi to nijedno ubistvo nismo rešili. I ne možemo da znamo zašto su ubijeni. Dragana Simića, onaj što je ubijen na Vračaru, bivši naš načelnik trećeg odeljenja, mi to ne znamo. Zašto? U konkretnom slučaju ne znamo ni jedan zašto je ubijen. A nama je ovde više puta Marko Nicović govorio da policajac koji je pošten, da on ne, da njemu ne treba obezbeđenje i da on može mirno da se šeti. To su priče za malu decu. Da, jeste. On otišao iz službe 91. godine, mislim, i sad on mi priča šta se kasnije dešavalo. Šta je Marko Nicović uradio u službi, mislim, šta? Je li rešio ubistvo nekad nešto? Šta je? Otišao iz službe kad je trebao na Kosovo odide, on je zapalio iz službe. Mi smo pretrpeli udar sav u ovom gradu koji je bio 90. pa na ovom. Mi. Niko više. Šta to znači pošten? Pa Dragan Radišić je bio prepošten policajac. Prepošten policajac i dobar čovek i dobar otac i dobar muž bio. Sve je ono najbolje što možeš reći o tom čoveku. I sačeka ga neko u hodniku iz grade i sleđa ga iz rešeta. Dragan Simić isto. Dobro, a imamo i priče koje su kolale o inspektoru Bižiću, da je on nije... Inspektor Bižić. Da, da on nije bio baš pošten. Pa naravno da nije bio pošten. Kako može biti pošten čovek, uđe u Nanu, sedi kriminalac za šankom, ima onaj zlatan lanac oko vrata od kilo i on mu skine sa vrata i pita ga gde si ga kupio. On kaže, doneo od preko. Kaže, imaš li carinsku deklaraciju? Nemam. I on mu uzme lanac i ode. Kako može biti pošten? Kako može biti pošten? Pa to pričaju kriminalci, ne pričam ja. Oni to pričaju. Tuko je ljude, brutalan bio, beskrupulozan bio prema ljudima, bez ikakvog razloga. Posle napravio agenciju za vraćanje kola, šalje ekipu da krade kola, onda im vraća za pare kola. Pa normalno da je dobio po glavi. Da, on je i izbačen iz policije. Pa naravno, naravno. I šta sad? Šta? Šta sad? Pričamo mitove ovde neki. Mitomaniju neku sprovodimo. Biža. Šta je Biža bio? Ništa. Bio sprega Saveznog SUP-a i Beogradske ulice za regrutovanje kriminalaca u tajnu službu da rade koje kakve svinjarije preko. Pa videli smo kako su odradili. 600.000 šiptara se naoružalo na Kosovu. Koliko su dobro radili preko. Nama je i čovek iz Savezne službe, Boža Spasić, pričao da su oni tamo u Švajcarskoj i gde još po Evropi imali te specijalne zadatke vezano za te Albance koji su ovde finansirali pobunu i ostalo. I šta je bilo? I šta je bilo s tim tipovima? Jesu zavrbovani pa da rade za nas? Pa svaki Albanac u Belgiji, u Belgiji su oni imali centre za obuku. NATO pakt ih je obučavao u Belgiji još 80. godina. Druže, 80. godina ih je još NATO pakt obučavao u Belgiji. Jesu zavrbovali nekog od tih ljudi? Jer svi Šiptari imaju dole na Kosovu familiju. Pa uzmi mu ženu, dete dole, čoveče, i kažeš mu, vidi, bit će kod nas ovde. Imaš za nas da radiš. Ne, mi smo se bavili dnevno političkim događajima, širili bratstvo i jedinstvo po Kosovu i tako dalje. A nismo se bavili poslom. Pevali pesme Titu, zaklinjali mu se na vernost, ljubičica, žuta, plava, zelena i tako dalje. A Ustaše, Šiptari radili šta su hteli. E to je Pavke suština, što nije profesionalizma bilo. I ne volim te, ja ne volim da slušam te fantomske priče. Te fantomske izmišljene priče kad vidimo šta je rezultat toga. Uvek se krivica nalazi u nekom drugom, nikada kod nas. Krivica je uvek u nekom drugom. Nikad kod nas nije da kaže da mi smo krivi zašto se naoružalo 600.000 šiptara na Kosovu.
da odgovara neko čovječe za to. Nego se sve baca na neke političke, na neke političke teme, na neke šuplje priče, e, mi to, mi da smo bili, to bi bilo Boža Spasić, ja, ovo, šta Boža Spasić, šta? Kako može čovjek da priča da ide i da je ubio ljude preko? To se ne priča, bre, čoveče. Ne priča se o tome, Pavkoviću. Jel priča neko koji je ubio onog švedskog premijera Olofa Palmea? Jel neko pričao koji je ubio Anu Lind? Jel neko priča koji je ubio Kennedy-a? Pa ne priča niko, čoveč, o tome se ne priča. A ne ovi naši dođu, mi, ja vozio kola, ovaj ga iscepo iz kola i tako da. Ko priča, bre, o tome? Niko. Pa znamo za onaj slučaj Enver Hadriju. Pa je, pa za Hadrija, pa to je najveća, da. Pa to je zahvaljujući našoj gluposti došlo u javnost. Pa Boža Spasić je prvi pričao, pa je 6 mjeseci ćuto, zvali su ga na razgovor negde da ide tamo. Nigde se nije Miš pojavio 6 mjeseci. To se ne priča, Pavke. To se radi i ćuti. Sve su oni radili, a ovamo imaš separatizam na Kosovu, imaš sad strašan islamski fundamentalizam u Sandžaku. Ja tebi ne mogu da objasnim kakav je dole fundamentalizam. Pa ti nisi svestan toga, jer niti ovaj narod nije svestan. Dole će da se zapali fitilj vrlo brzo, ali vrlo brzo. Evo, vidjet ćeš, vrlo brzo će se Pavke fitilj dole zapaliti. I bit će, Boga mi, gadno gašenje požara to. Evo, vidjet ćeš. A imali smo mi neke interesantne slučajeve u smislu, da kažemo, tog jednog psihološkog fenomena. Retka su kod nas bila ta neka masovna ubistva i ostalo, ali bilo je onaj slučaj u Leskovcu, onaj... To je poznato sve, Pavke. Da, mi nemamo masovnih ubistava sa nepoznatim izvršiocem, to je bitno. Je li imamo to? Ne. Imali smo silovanja, ali ubistava ne. Znači, uvek se otkrije. Ma, otkrije. Ma, nema masovnog ubice, mi nismo. To je na licu mesta poznat masovni ubica, kao što je onaj ovde kod Mladenovca uzeo pušku, pobio pola sela, ili onaj što je dole negde divlje ubio koliko 15-16 ljudi na groblju onaj, pa je uhapše sajga. To su poznate stvari. Ali, na primjer, onaj silovatelj, onaj malčanski berberin, njega je policija tražila... On je tražen, ali se znalo, Pavke. Nama nije bitno problem tražiti. Nama je problem identifikovati jedan izvršilac i dokazati da je on izvršilac. A toga posle tražiti, to je najlakši problem. Identifikacija je bitna izvršioca, NN izvršioca. To je najteže, Pavke, to moraš da razlikuješ. Jedno je tražiti, a drugo identifikovati. Dobro, ali svakako teže dokazati krivicu nekome nego ga pronaći kao sumničeno. Naravno, Pavke, ti imaš, na primjer, tebi se pojavi 25 dana, svaki drugi, treći dan da prijavi žena silovanje. I vidiš po načinu izvršenja, po opisu izvršioca da je to u pitanju isto lice. E, to je problem raditi. Definisati, identifikovati to lice. Pokazuješ slike, radiš DNK profile od žrtava, razgovaraš sa njima, radiš obrade lica mesta, kontaktiraš neku kriminalnu sredinu i ne ide ništa. To je jako teško. To je jako teško. NN izvršioca je jako teško dokazati i kod krađa, i kod ubistava, i kod silovanja. Kod svakog krivičnog dela gde imaš NN izvršioca, to je jako teško dokazati. Posebno ako je NN izvršilac malo vispren, pa zna da dobro prikrije tragove i da ne ostavlja svoje tragove na licu mesta ili na žrtvi. Jeste imali negde da ste, ne znam, podmetali... da kažemo nekoga iz policije da bude, ajde da kažemo, meta tako. Pa da bude u zasebnim situacijama, da, bilo je. Ali pod strogom kontrolom i odobrenjem tužilaštva i naših starešina. Jel, moraš se sačuvati mamac da ne bi stradao. I onda otkrijete tako? Ne, uvek smo otkrivali na drugi način. Znači, ti mamci nisu vredni? Pa nismo. Jednostavno, trudili smo se da ne radimo to. Da ne bi neko od kolega, odnosno od koleginica, da ne bi stradao.
Ipak su to sve bile udate žene, majke i ne bi bilo, ne bi bilo ovaj, okay. Znači ono je samo u filmovima. Ma to u filmovima ima, a i za to moraš obučiti ljude. Jel ta ipak neka osoba koja uđe da bude mamac mora biti strašno psihofizički spremna da odreaguje, da savlada tog čoveka. A to kod nas žene naše nisu bile ovaj, spremne za to i mi smo to izbjegavali. Nismo hteli to da radimo, ipak je to vrlo, vrlo veliki ovaj, rizik bio. Mi smo to radili sve. E sad, kako se postupa kad se otkrije taj, kad ga nađete, neko kaže onda ga, ne znam, policija premlati, natera da prizna sva silovanja koje su tada prijavljene. A šta ćemo s dokazima? A šta ćemo s dokazima? Mogu ja prebiti nekoga, to je najmanji problem. Uvedemo ga u kancelariju, demoliramo ga i on prizna silovanja, a šta, gde su dokazi? Kad dođe sutra na sud, gde su dokazi? Za silovanje je Pavke jako teško pribaviti dokaze. Zašto? Što uglavnom žrtve neće odmah da dođu da prijave i da idu na GAK, da se izuzmu svi biološki, hemijski tragovi koji su vezani za silovanje, garderoba da se uzme od oštećene, da se izveštači, da se izveštače svi tragovi koji su na njoj prona i da nam ukaže na lice mesta gde je bilo silovanje, da bi lice mesta moralo dobro da se obradi, jer tamo se mogu naći tragovi. Ako mi dođe stranka posle 5 dana da prijavi silovanje, to je jako teško, Pavle. E, onda da vas pitam za ovo što, je, što su ovi optuženi za silovanje, ovaj Mika Aleksić, pa onda... Nonsens, najstrašniji na svetu. Da. Nonsens, najstrašniji na svetu. Poigravanje sa pravdom i zakonom. Šta hoće Milena Radulović sa tim? Šta? Ona u vreme dok je navodno nju Mika Aleksić seksualno zlostavljao, ona je dovela sestru u školu Milke Aleksića rođenu. Pa je završila kod Biljane Mašić, njegove žene u klasi je završila akademiju. I šta sad to znači? Šta? Koji dokazi ima? Je li neko video? Je li neko čuo? Je li ima materijalni dokaza? Nema. I kao Mika bio grub, pa dobro, bio grub, to mu je možda bio pedagoški pristup. To mu bio pedagoški pristup. Mika Aleksić nikog nije terao da dođe kod njega u školu. Jel' tako? Ako ti se ne sviđa njegov pedagoški pristup, ti ćeš da odeš. Jel' tako? Ako odeš treniraš košarku, pa ti kaže trener, e, Pavke, Pavke, imaš dve leve noge, pa ti to ponovi 5 puta na treningu, ti ćeš kažeš, ajde me ovaj ne vređa, više neću da dolazim na trening. Jel' tako, Matri? Da. E, to je to. Njih niko nije terao tu da dolazi. Ovo za Lečića je tek belosvetska budalaština. To morate Leku najbolje da ga pozovete da dođe ovde kao gost, da vam to lepo ispriča čovek. To je tek posebno smejuri. To je posebno smejuri. Meni je Leka ispričao to. Ja prosto nisam mogao da verujem da je to toliko... Ajde da kažem, da je takva vrsta priče u pitanju, užas. Ali zamolit ću ga, eto, ponovo, pošto tada nije bio spreman da to kaže. Dobro. Sve, ali, evo... Treba malo vreme da prođe, Pavke, znaš, za te stvari, da se i on opusti malo, i atmosfera u društvu, da se tenzija malo spusti, i onda sa njim treba obaviti... Jeste, on je onako jedan dosta otvoren čovek za priču i to, i mislim da bi... gledaoci jako voleli da čuju tu priču. Ma, nema veze, druže, i za sve ostalo, zato što to nije jedina stvar koja je, da kažemo, aktuelna o kojoj on može da govori. Ovo za Miku Aleksića i ovoga, ja sam to pričao 5. aprila prošle godine na Happy, objasnio sam stručno metodologiju rasvetljavanja krivičnog dela silovanja, tu nema prostora... Ma oni ni da se pozovu na informativni razgovor. Zašto Milena Radulović, ako je Mika Aleksić išao na poligraf, Milena Radulović je morala da ode na poligraf Pavke da da iskaz na morala da bude odrađena na poligrafu na okolnosti verodostojnosti iskaza. Zašto to nije urađeno, Pavke? To se stvara dodatne sumnje. Na sudu, kako ćeš ti dokazati? Bez materijalnog dokaza, bez činjenica, bez očevidaca, bez lica mesta.
bez tragova na licu mesta, kako ćeš ti dokazati da je nju Mika Aleksić silovao? Ja sad pričam kao profesionalac, ja ne branim Miku Aleksića, nego branim pravni poredak ove zemlje. Šta sutra neka riba s kojom se ja bio, se zabavljao ili ti, posvađamo se, raziđemo se i ona ode i prijavi me da sam je silovao. Imaš probleme, Boga mi, velike Pavke. Još ako je malo ona poznata u nekoj javnosti ili ima neku dobru zaleđinu, možeš imati velike probleme, druže. Ovo Milena Radulović da je uradila nekom slepcu iz svakodnevnog života, to ne bi niko obratio pažnju. A pošto je Mika Aleksić upite, i onda pazite na šta se vataju. Kaže, on je bio dobar s Arkanom. Ne razumem. Kakve veze to ima sa slučajem? Pa to nije moglo da se desi kad je Arkan bio živ, jer je pomenuta žena mlađa, mislim. Pa to je smešno, da. Bre, smešno. Pavke, to je bruka i sramota našeg pravosudnog sistema da uopšte ulazi u tu priču. Da ulazi u tu priču. Lečića su odustali. Pa, da, norm, pa da. Kako? Pa isto i kod Mike Aleksića još gore, čoveče. Čovjek mator, bolestan, 70 i nešto godina, bajpasove ima ugrađene, šećerni, Pavke bolesnik, mislim ono. Ideš kod njega kući, ideš kod njega u vikendicu sa ženom njegovom, kod njegove žene studiraš akademiju. Ne razumem, šta hoćeš ti, Lutko, da sebi skreneš neku posebnu pažnju ili te neko nagovorio to da uradiš? Imamo slučaj. Kod mene da je došla taj predmet, ne bio je dobro bilo. Veruj mi, podvrgnuta bi bila takvoj kriminalističkoj obrati, nekakvoj torturi, da nemoj me pogrešno, Pavke, i gledalci da me ne shvate, ali dobroj kriminalističkoj obrati bi bila podvrgnuta. Da li ona može da odgovara onda? Naravno, za lažno prijavljivanje krivičnog dela izvršioca. Naravno da može da odgovara. I još ako se utvrdi motiv koji je toga bio, znaš kakav problem da ima. Ali ne, ovde je a priori ova šizofrena javnost u Beogradovi, takozvani, kako ih zovu, drugosrbijanci, jeli, kako ih zovu, ovi palančani iz Beogradskog kruga dvojke. E, oni na to naskaču, na te priče. Oni nemaju pojma, ljudi, oni njoj daju podršku. Kakvu podršku joj daješ, u vezi čega? U vezi čega njoj daješ ti podršku? Zato što daje nesuvisle izjave. Ajde, prokomentarišemo i slučaj Jelene Marjanović isto. Pa, Pavke, pričali smo o tome dosta. Ja ti kažem, to je bruka i sramota opet naše pravosuđe. Opet, Pavke, bruka i sramota naše pravosuđe. Ema šta? To je toliko jasna priča da ovaj njen muž snosi odgovornost, Pavke, da li je saučesnik, saizvršilac, pomagač posle izvršenja krivičnog dela ili direktan izvršilac. Tu nema priče. Što se on veže za kanal kad ga niko nije za kanal pitao? On sam se veže za kanal. A nije lice mesta kanal. Što je dokazano. Nije lice mesta kanal. I ona je, Pavke, nije ubijena tu, nego je doneta i bačena, jer je još živa bila kad je bačena u vodu. Imala je vode u plućima, imala je čak grančicu od drveta u dušniku. Patika okrenuta naopako, nevezana. Ko trči sa nevezanom patikom, Pavke? I čist džon dole, nema tragova blata. I da ne pričamo dalje, pričali smo 100 puta. Jeste, i gospodin Nena Šipka je uradio. I Šipka je to sve objasnio, u 3D tehnici je odrađeno sve. Čista stvar, samo treba sud da donese presudu.